nebo gledam, prolaze vekovi. Sećanja davnih, jedini lekovi. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kosovsko tvoja ostaje istina. Kud god da krene, tebi se vraćam ponovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krene, tebi se vraćam ponovo. Iz moje duše Kosovo. Povilo je spase, kao dobar i čovjeko ljubi. Molitvama svetih otaca naših Gospod Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. A zdravlje i na spasenje molitva želim da vam u ime našeg penzionisanog sveštenika koji trenutno nije sa nama i u svoje ime čestitam ovaj veliki dan za vas kada proslavljamo svetog kneza Lazara i da podsjetim sve, naravno i vas i sebe, da je Vidovdan zajedno sa Savindanom, da su to dva u stvari najznačajnija praznika koji čine temelj srpskog naroda. Sveti Sava nas je učio kako treba da živimo u zajednici sa Bogom, a Sveti knez Lazar nas je naučio kako da biramo carstvo nebesko. Zato treba da se potrudimo svi, naravno, da budemo dostojni sledbenici svetog kneza Lazara, svih kosovskih junaka i svih onih koji su živote svoje dali, prineli na oltar, na oltar Boži i za oslobođenje srpskog naroda i za slobodu, pravoslavnu veru i srpskog naroda. Živjeli svakom naroda. Znači, samo izvinjam se, da ovaj pozdravim predsednika Pokrajinskog odbora Vlada Jevića i predsednika Pokretvalne krajine Srbije Žiku Vojkovića i u moje ime zahvalim svima vama zato što ste vi ti koji ste doneli ovaj rezultat koji smo mi ostvarili na nivou cele Srbije, najbolje u Srbiji. Ubacivali flajere, lepili plakate, razgovarali sa ljudima i želim da verujem da li 100% od sebe da ostvarim ovaj stvarno velik rezultat u nekim uslovima koji nisu baš bili regularni za sve nas. Hvala vam na tome i kako smo do sada to radili jedinstveno, želim da ostanemo i dalje tako svi jedinstveni. Sad ću dati reč našem predsedniku Žiki Vojkoviću. Jako lepo rekao nešto što mi je ostalo u ušima, to je da je ovaj današnji dan temelj obnove našeg naroda i nismo ga slučajno kao stranka izabrali da bude naša slava. Takva je simbolika da evo baš u ovo vreme i bijemo najveću bitku našu od kad smo nastali,
bitku koja će, neće biti presudna za povratak kraljevine, ali će sigurno biti jedan veliki korak ka povratku onoga što je kršteno ime naše države, a to je Kraljevina Srbija. Ja sam duboko ubeđen da smo mi jedna grupa ljudi koja to zaslužuje, koja je svojim radom, a pogotovo vi u Temerinu ste to pokazali, da smo dostojni i Vidovdana i svega onoga zašto se zalažemo, zašto su naši preci položili svoje živote. Treba da budemo ponosni ne samo na rezultat, nego i na to što u jednom moru jedno umlja. Zaistila je jedna iskra koja će, kako kaže naš Dule, jedna grudva koja svakim danom se približava sve više da postane lavina. I ne sumnjam da će postati već u sred uveče kada rezultate budemo čuli. Ja vam se svima ispred stranke zahvaljujem na jednom sjajnom rezultatu, najboljem u celoj Srbiji, što ni malo nije lako imajući u vidu kako je ovo podneblje gde ima dosta nacionalnih manjina. I stvarno vam želim da ostanete jedinstveni kao što je Dejan rekao do sada, jer samo takvi mi možemo da uspemo i da imamo onu perspektivu i budućnost koju želimo kao pokret. Hvala vam još jednom, hvala vam i na pozivu da danas budemo svi ovde. Malo smo okrenjeni zbog srede jer svi rade po terenu, ali kako se kaže, četa mala, ali odabrana. Želim vam puno uspeha u budućnosti svima vama i mnogo zdravlja vašim porodicama i idemo dalje do konačne pobede. Svako dobro je. Ja se izvinjam, pošto je ovo Vidovdan, ja sam zamolio jednu devojčicu da dođe na nešto da me otvara u skladu sa tim. Za vernost i veliki doprinos
postignu to najbolje rezultate u lokalnim izborima koalicija za Kraljev Srbiju. Zahvalnicu Vladimir Pantoš. Ružici Ostojić. Kosovo, kud to da krene?